malo pre, malo što se nisam pricepio kada sam čuo da nešto šuška po apartmanu. Pogledao sam levo, desno, nije bilo ničega, gore nema ništa. Kad sam pogledao dole, video sam da se u moj apartman ušunjao jedan nezvani gost. Sad da vidimo šta da radimo sa tim nezvanim gostom i kako da rešimo tu situaciju. Ja ne mogu da verujem, znači ladno mi se u apartmanu šunjala mala kornjačica. Gdje si? Kako da te zovem? Gdje si, dođi? Pozdravi moje pratioce. Wow, kako je slatka. Slatka je. Joj, grebe. Ćao. Otkud ti? Otkud ti? Otkud ti? Kako se zoveš? Kako da je krstimo? Da je zovem Živka, čak je li muško ili žensko? Ljudi, kako se određuje kog je pola kornjača? Ali preslatke, ne, ovo je jedna mala kornjačica koja je zalutala. I hajde da vidimo sad šta ćemo s njom. Ja bi nju vrlo rado sad zadržao, međutim ja ne znam... S obzirom da je ovo, koliko vidim, šumska kornjača, ja ne znam čime se hrane kornjače, ono se mazi. Ćao, ćao. Joj, medene, premedene, pogledajte. Tako da sam rešio da krenem u misiju spašavanja kornjačice. Ako je ostavim ovde, nešto će se desiti. Ako je pustim ispred, verovatno će nići neki auto pa će da je lupi, tako da idem da pokušam da te vratim u tvoje prirodno stanište, u šumicu. Idemo da pronađemo u šumicu, da te vratim u šumicu, može? I jao! Ova kornjača piški. Ljudi, ovo piški, jebote, upišala mi se. Au! Pa da, jebote. Okej, vraćam te nazad u šumu. Kako god. Kornjača mi se upravo upišala u ruku. Ajde spakujem pa te vraćam nazad. Išli smo u šumicu tu pored mora. Sad samo da vidimo gdje ćemo da te stavimo, kornjačice. A opet da budeš koliko toliko bezbedna. Čekaj da vidimo. To je to. Šumica je nađena. Kornjačice. Ćao. I sad slobodno si. I sad idemo. Sad si u svom prirodnom staništu. Spašavanja kornjačica je okončana, tako da se sad stvarno nadam da je ona mala slatka kornjačica na bezbednom u svom prirodnom okruženju.
Ja sam stvarno htio da zadržim i meni ona je bila preslatka, ali kada se setim da nisam imao uslova i da stvarno ne znam, mada čak i da sam imao uslova, verovatno bih te pustio, jer ipak njoj je mnogo bolje u divljini nego u zatočeništvu. A dok nisam izmontirao ovaj video, moram samo da vam kažem da bi se tad desilo nešto savršeno. Samo par dana kasnije prošao sam onom istom šumicom da vidim slučajno da li ću da naletim na onu malu kornjačicu i znate što sam vidio? Vidio sam nešto fenomenalno, nešto mnogo lepše od toga, a to je cela porodica na okupu. Evo ih, znači ja kontam, samo da vidim, ja mislim da je ovo ona mala kornjačica koju sam bio vratio, a ovo pretpostavljam da su mama i tata. Vidim da je tu cela familija, ne znam zašto, ali ovoj maloj kornjačici izgleda nisam baš bio ostao u dobrom sećanju čim beži od mene. Ali dobro, evo su mama i tata. Zašto bežiš? Pa nisam ti uradio ništa loše, vratio sam tu divljinu. Ne znam, možda su uplašila da opet ne odnesem kući. Evo, pogledajte vi ovo. Ovo je fenomenalno, znači cela porodica kornjačica. Ovi su se izgleda nešto posvađali. Tačno kontam da je ovo ženka, ovo mužjak, jer vidim kako ga juri i kako mu samo nešto prebacuje i tera ga i on beži od nje, tako da definitivno je ovo neka porodična svađa. Evo, otišli su. Vidim, da, i ona sad ide za njim i džvanka, koji svaka žena, naravno. Koji svaka žena, evo, ide, on beži od nje, ona trči za njim, džvanka, svađa se, lupka ga po klupu. Kao što vidite, dragi moji, i u životinskom svetu je slično kao i kod nas. Žene džvankaju, muškarci trpe i čute, kad mogu da pobegnu i to je to.